Jagodinski zoološki vrt čekalo se i po pola sata. Kolone veselih osnovaca navirale su ka prostoru pripremljenom za žirafu. Na momente, cela atmosfera podsjećala je na poslednje decenije prošlog veka, kada su pioniri hrlili da pozdrave druga Tita. I evo, mislim da ćemo danas da stavimo tačku na žirafu, da najpre novinari vide žirafu, jer moramo da budemo dobri sa novinarima, a donator za žirafu je preduzeće MB Gas iz Beograda, koje nema nikakve veze sa Jagodinom, osim da vlasnik tog preduzeća je moj prijatelj. Ja sam ovima na autoputu objasnio pre 15 dana. Ljudi, mnogo kradete. Dakle, duckate pomalo pa da vas... Ja sam pogrešio tu, ali ja priznam svoju grešku. A šta ćete uraditi? Za razliku od gospodina Đelića, koji je ne samo kritičan, međutim, on ima jednu osobinu, da patetikom pokušava da prikrije greške. A zašto ste to rekli? Ovo za srčnom kapi u ministarstvu. Ili pozivanje na njegovu majku. Ma ko je majka? Ali nemoj da mi diraš. Pa ne diram ja majku. Nemoj da mi diraš majku. Nemoj da mi diraš majku. Pa ne diram, nego vi, zar vi mislite da ja nemam svoju majku? Ako padne vlada, pašće i Nenad Čanak kao predsednik Skupštine Vojvodine. Neće. Hoće? Neće. Hoće? Neće. Ovo je sam Šešelj, običan lažov i Tomislav Nikolić se nikad nije vidio ni sa kim iz tužilaštva. Nisam lagao, verovao sam u besplatne akcije. Ovako Mlađan Dinkić objašnjava razloge za pompezno obećanje o 1000 evra dato u vreme predizborne kampanje za predsjedničke izbore. Kako tvrdi, zarad politike on nikada ne bi slagao. Sve ovo što ste pročitali nema nikakvog smisla. A šta iz nema razloga, smisla? Pa iz razloga što ja to nisam rekao što vi meni stavljate. Jer to šta da, niste rekao? Pa danas je stavio u naslov nešto što ja nisam rekao. Ali ja sam znači, citirala naslov, ono što ste vi rekli. Pa nisam to rekao. Evo ga, znači, pa kako ne? Ja to nisam rekao. Slagali su to što su napravili konstrukciju koja implicira da sam ja namjerno lagao da bi Boris dobio izbore. Nikada to ne bi učinio ni za koga. Ni za rođenog oca. Zaista, ne bih lagao ni za koga da bi dobio neke političke poene. Baš me briga za politiku, postoji neki moral. Pa vi bombardujte, ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana. Pa da vidimo smeli međunarodna zajednica ili bilo ko drugi da udari na srpske položaje, može li se tako ponašati sa srpskim narodom? Nisam kriv, nisam majke mi, Đile, veruj mi, ovoga mi krsta da Bog da mi oči ispale nisam, je kriv. Ne znam šta bi drugo rekao. Jedno u nizu bezbrojnih laži. Kao i obično. Ja lično mislim da sam uradio mnogo više od mnogih drugih. Možda sam mnogo više i počinjao stvari da radim, ali sam radio ko konj. Što bi rekao Toma Nikolić, poznavali smo tog čoveka. Ovo su samo neke od izjava naših političara koje često prepričavamo, od njih stvaramo anegdote, svesni ili nesvesni toga da nas političari zapravo jako često obmanjuju, govore neistinu, obećavaju kule i gradove i sve to u cilju ne bili došli do vlasti. A ponovo, samo su građani zaslužni za to, ko će ih, ako ima sreće, naredne 4 godine voditi u neki, uvek se nadamo, bolji život. U borbi za vlast, oni ne prezaju od izgovaranja neistina, koje će zbog svoje gluposti i gnusnosti ući u anale srpske politike. Koliko smo puta čuli od srpskih političara lažna obećanja, kako će, kada dođu na vlasti, povećati plate i penzije, kako ćemo imati bolji životni standard, povoljnije kredite za stanove, kako će smanjiti nezaposlenost i siromaštvo, da će u parlamentu biti više žena. Isto toliko puta smo se uverili da naši političari često ne govore istinu, jer od svega što obećavaju, od kampanje do kampanje, malo toga ispune kad dođu na vlast. Čudno je samo kako im od svega izrečenog do sada nisu porasli nosevi, a noge se skratile. Zbog toga je u protekloj godini profunkcionisao internet sajt Istinomer, na koji se danas često pozivaju skoro svi mediji, a političari ga se plaše. Po njihovoj proceni, tek svaka četvrta izrečena reč iz ustiju političara je tačna, ispunjena ili dosledna. Istinomer uređuje tim novinara, političkih analitičara, drugih stručnjaka i aktivnih građana koji prikupljaju i grade bazu podataka o izjavama javnih ličnosti. Analiziraju ih, upoređuju te izjave, ocenjuju ih po kriterijumima istinitosti, doslednosti i ispunjenja obećanja i pokreću inicijative tražeći odgovornost za javno izgovorenu reč u politici i javnom životu u Srbiji. Mi smo prvo bili inspirisani kao, ajde kažemo, grupa mladih ljudi koja je aktivna politički, prati događaje u društvu. Bili smo na jedan način
ajde kažem, razočarani nakon izjave tada ministra Velimira Ilića. Sećate se ona afera, mislim da vezano za drumsku mafiju, kada je rekao, pa u redu je da kraduckate, ali ste vi preterali. I onda ono što je nas razočaralo jeste da nakon toga su išli izbori 2007. godine i da niko od političkih stranaka nije to uzeo kao argument, niti da tako debatovo diskutovo o toj izjavi Velimira Ilića. I to je na neki način nas podstaklo da razmišljamo o tome da li ministri i političari odgovaraju građanima i na koji način. Kasnije smo pratili Obama, McCain kampanja u Americi, kampanju, i tamo smo primetili da nakon, jel tako, debata njihovih izlaze stručnjaci u okviru projekta Istinomer, Truthometer, i komentarišu da li su McCain i Obama govorili istinu, da li su optužbe na račun drugog, jel tako, istinite. I onda smo onako sedeli nakon tih, jel tako, debata i pričali o tome kako bi bilo dobro da mi u Srbiji imamo tako nešto. I da prosto podstaknemo javnost da razmišlja da li političari tako govore istinu kada izjavljuju ovo sve što izjavljuju, da li su dosledni i da li ispunjavaju obećanja. Smo shvatili da mediji iz različitih razloga prosto prenose izjave, ali dalje ne ulaze dublje u analizu onoga što političari izjavljuju. Da bi neko govorio o nekom drugom da li laže, da li govori istinu, ja mislim da on prvo mora da pođe od sebe. Koliko jako novinar lažem ili koliko ja sam prinuđen da lažem ili koliko ja mogu da govorim istinu ili koliko ne. Tako da što se političara tiče, mislim da oni se ne razlikuju mnogo od drugih ljudi, tako da kažem, od privrednika, od sportista, od novinara. Dobro, ali svedoci smo toga da ima dosta obećanja koja nisu ispunjena. E sad, to obećanja, normalno da oni imaju takav posao, pa moraju da daju obećanja. Sad, ako da obećanja neki političara, ta obećanja se ne ispune. Sad, da govorimo da oni lažu, to je teška reč i to su optužbe velike. Dobro, ajde odmah da kažemo da ne govori istinu. Pa to je isto, znači problem je i sa istinom. Znači, po meni je problem sistem. Kad država nema dobar sistem i uređen sistem, onda se daju i lažna obećanja. Što je narod siromašniji, to i malo obećanje izgledaju krupno, pa smo došli u situaciju da, što bi rekao Siniša Pavić, da je čovjek tipa Šojić došao u elitu ne zato što je on napredovao, nego zato što je, kako kaže Siniša Pavić, elita spuštena na taj nivo jednostavno osiromašenjem. A osiromašenje je posljedica tog sistema koji je kod nas uveden, možda prinudno. Krajem novembra je Istinomer obeležio godinu dana postojanja. Za tih godinu dana smo obradili preko 700 izjava, što nacionalnih političara koji su na nacionalnom nivou, što sa lokala. I moramo reći da generalno je utisak, naravno nije tako sjajan, slavan, srećan. Političari uglavnom govore neistine. Istinomer je vršio neko istraživanje i došlo do tog podatka da je samo 40% obećanja ili ispunjeno ili se tek radi na njima, dakle radi se na tome. A oni 60% zapravo su sve bila lažna obećanja. Što dovodi do čega? Da narod zapravo više ne veruje političarima, je li tako? Pa to su sad, po meni, to su sad sve relativne stvari. Postoji neka obećanja, na primjer nekom obećanje da će Srbija da uđe u Europsku uniju mnogo znači. Euroskepticima ne znači ništa. I to su sad sve relativne stvari. Problem je u tome što ta obećanja političarima su mnogo egzaktnija na lokalu. Kad neko kaže da se asfaltira ulica ili da se uredi kanalizacija, to su neke egzaktne stvari i neke merljive stvari gde se tačno može videti da li neko
daje lažna obećanja ili je došao u predizbornoj kampanji čisto da odradi za glasove. Ali opet kažem, mi smo deo tog sistema gde se sve svelo na tržište. Političari su na tržištu, političari propagiraju tržište, a tržište ne poznaje reč solidarnost, odricanje, reč slogu i tako dalje. Svi oni koji su u predizbornim kampanjama kružili da li od grada do grada ili od sela do sela po opštinama su išli sa nekim obećanjima, trudili se da tada pridobiju glasače nekim onako ušminkanim i upakovanim lepim pričicama da bi dobili neki glasov. A kasnije, kad su došli na vlast, naravno da su ta obećanja negde zaboravljena, skrajnuta, pa su mnogi rokovi i mnogi veliki, grandiozni projekti odjednom postali zaboravljeni, možda čak da niko kasnije nije ih ni pokretao. I s te strane, mislim da je dobro što na neki način istinomer podseća građane šta su sve slušali u tom predizbornom periodu. Zbog čega su možda odlučili da u određenom trenutku svoj glas daju nekoj opciji i doveli te ljude na vlast. Zato što zaista mi kao građani smo njih doveli i oni bi morali nama budu odgovorni ako ste nam već garantovali da će određeni grad ili naša sredina dobiti, šta ja znam, vrtić za decu, bolje zdravstveno osiguranje, zapošljavanje stotine ljudi. Ispunite to, jer mi smo vas doveli da uradite taj posao za sve nas. Ako niste u stanju to da uradite, na sledećim izborima nećete dobiti poverenje. Recite mi, da li verujete političarima uopšte? Političarima? Pa nikakvo poverenje, sve su izigrali što su obećali. Svi? Svi, kompletno. Verujem. Kome? Nikolić. Jedini čovek, zadnji čovek kojima sam verovao, bio je Toma Nikolić. Sada je to poslednji čovek u Srbiji kome ću verovati. Pa pretpostavljam da je moguće. Ako ste vršili takvu vrstu ankete i verovatno metodom slučajnog uzorka intervjuisali više, odnosno veći broj ljudi, pretpostavljam da je moguće da dobijete i takvu vrstu odgovora. Međutim, kad je politika u pitanju, kad je predizborna kampanja u pitanju, kad su odgovori političara u pitanju, kad je odgovornost političara u pitanju, čitav niz tih parametara pretpostavljam da doprinosi tome, a pogotovo kad je realizacija predizbornih obećanja u pitanju, pretpostavljam da doprinosi tome da odgovor, mišljenje i stavovi naših sugrađana budu takvi kakvi jesu. Ono što kažu građani Srbije kada sam ih pitao, i uopšte našeg grada, da li uopšte veruju političarima? Znate kakvi su odgovori bili, možete da pretpostavite? Mogu da pretpostavim. Kakvi? Najnegativniji mogući. U to sam sasvim siguran. Žao mi je što je profesija političara izvikana stvar, zato što za sve ove godine, da ne kažem i decenije, ali su mnogo obećanja izneverena, bilo je previše lakih obećanja, jednostavno previše nedoslednosti, jednostavno mnogo loših stvari zbog kojih su ljudi postali jako nepoverljivi prema političarima, zbog kojih se dobar deo kvalitetnih ljudi, stručnjaka, dokazanih u svojoj profesiji, ne uključuje u rad stranaka. Verujem da nažalost, opet kažem, verujem da ipak dolazi jedna neka generacija mlađih političara koja nema te vrednosti vlast po svaku cenu.